se sviđa ovaj auto. Moj prijatelj Neša i ja idemo danas da vidimo za vas automobile do koliko para? 5.000, 10.000, 15.000. Pa ja mislim čak i do 20.000. I do 20.000. Lep si bre Nešo ko lutke. Ja, weil ich so schön bin, ne? Nein, nein, hab ich nicht, deswegen frage ich ja. Komm raus, ja, dann reden wir hier draußen, damit wir nicht telefonieren. Ich seh dich ja. Nein, wirst du nicht, komm her. Pogledaj Cadillac, kako dobro izgleda. Prodat, sve piš. Prodat. Gdje si, brate? Gdje si, brate? Šta ima? Koje auto ovo što pogledaš ti? Nemoj ga snimat, ne želi da se snim. Due mista. La primavera. Gledalci moj YouTube kanala, ćao. Gratis. Ja sam stavio masku za svaki slučaj, pošto nisam se obrijao. Što se da vidjeti? Tutto completo gratis. Ovdje ima toliko automobila da ja ne mogu da se odlučim koji auto da vam prikažem. Ideja je bila automobili, polovni automobili do 5.000, ali to nije realna priča. Zato što ovdje ima mnogo dobrih automobila.